dva dana smo se odlučili da pozovemo sve novosadske bendove koji će reprezentovati ovaj Novi Sad na najbolji mogući način, s obzirom da je Novi Sad ove godine postao i evropska prestonica kulture. Svirali smo ovde, boga mi, ja mislim da ima više od 10 godina, ali je definitivno ostao jedan od omiljenijih gradskih festivala. Već smo objavili novi album, zove se Nismo nikud ni krenuli, to je naš šesti autorski album i objavili smo ga za izdavačku kuću Jugoton. Bila je promocija u Novom Sadu, bili smo nedavno u Novom Mestu u Sloveniji, evo večeras će biti prilika da odsviramo pesme sa novog albuma.